Želim vam da Božić provedete okruženi svojim najmilijima u dobrom zdravlju i lepom raspoloženju, naveo je Vučević u svojoj čestitki. On je poželeo da duhovne vrednosti Božića, solidarnost, praštanje i ljubav prema bližnjima obeleže 2013. godinu i da nam svima bude bolje nego što je bilo. Da se uvek nađemo ljudima u nevolji i pomognemo onima kojima je najpotrebnije. Mir Božiji, Hristos se rodi, naveo gradonačelnik Novog Sada.